U sabornom hramu Svetog oca Nikolaja u Šidu održana je liturgija i moleban za početak nove školske godine. Svetoj molitvi prisustvovali su učenici Srednje tehničke škole Nikola Tesla, gimnazije Sava Šumanović, Osnovne škole Sremski front i Branko Radičević. U ovom današnjem vremenu veoma nam je potrebno da se približimo svi crkvi i veoma sam srećan što sam sa učenicima, iz moje škole učenicima i iz škole Sremski front, iz gimnazije, iz poljoprivredne škole prisustvovao molebanu. Treba da idemo na nekim pravim putem, a veronauka je ta koja nam to pokazuje, zajedno sa sveštenicima i kažem veoma sam srećan zbog toga. Kao što je sveštenik rekao, Bog nek nama je svima u pomoći, a ja svim đacima i kolegama svih škola želim sve najbolje. Svetu liturgiju služilo je više sveštenika šidske parohije. Misija i propoved naše svete crkve je prvenstveno da naučimo i učimo decu da budu dobri ljudi, da uzrastaju u hrišćanskoj nauci i da tu nauku primenjuju u svom životu, dakle kroz svetu liturgiju i svetu tajnu pričešća. Ova molitva je blagoslov Boži za svu decu, a njen osnovni cilj je da deca uz crkvu postanu još bolji ljudi.